Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u novo izdanje Viplay iGaming podcasta. Na moje veliko zadovoljstvo, jedan vrlo interesantan gost za večeras. Da se bavi atletikom, bio bi sigurno najbrži na 100 metara. Čovek koji nije dao na sebe, ali nije dirao ni druge. Čovek koji je znao da predvidi dosta rezultata i za to je imao jednu posebnu nagradu, vrlo interesantnu. Čovek koji je osvojio titulu sa Zvezdom, jedinu u istoriji kluba, veliki Dragiša Binić. Dobro večer, gospodin Dragiša. Moje klasično pitanje za početak, kako ste i šta se radi danas? Ja konkretno i danas sam u fudbalu. To je opredelenje od malena, tako reći. Tu sam u Savezu, svraćam do svoje Zvezde, pomažem i konkretno sam u fudbalu, eto tako. Sportski radnik. Sportski radnik, pa dobro, bilo bi grevota da niste tu. Krenut ćemo malo onako od nekog starta, nećemo baš o toliko mlađim kategorijama, ali eto neki, koji je bio neki prvi susret sa nekim malo ozbiljnijim profesionalizmom, da kažemo tako? Pa ja ti prvo nisam primer za jednog sportistu. Jer sam relativno malo ljudi zna da ja sam počeo fudbal da igram sa nekih 17 godina, 17 i po. Tako da sam samo 6 mjeseci imao pravo da igram za podmladak. Znači, bavio sam se atletiku kao normalno, ja sam tako rođen, gimnastiku, trenirao karate, u Trsteniku da sam išao u školu, tu sam imao polaganje do žutog pojasa, nema više. I onda, ajde, pošto sam igrao fudbal za školu, tad je bio bitan taj školski sport. To što smo danas izgubili, taj školski sport. Tu se deca već selekcija pravila, da. Profesori, učitelji, nastavnici, oni tu već pravi. Tu su bile takmičenja među školama i ovo. To sada nemamo. I onda, ajde da probam, ja igram na turnirima, dobro igram fudbal. To sam takve igrađe, razumeš, i malo sam kao gimnastičar, atletičar, nešto stalno između. Čak sam si gimnastikom branio sam u to vreme rukomet. Profesionalno sam branio za prvu petoletku Trstenik kao klinac rukomet. Znači, bio sam golman. A za golmana vjerojatno treba da je malo lud. Jeste, pa ubijaju ga loptom, da deći što jebat. I onda probam da odem u napredak. I sad, ja mogu da igram, bolji sam od svih njih, ali znate, u to vreme je bilo igre, avioni, oficiri, tatini, mami, znači, bilo je toga? I uvek je toga, samo manje i više. Zavisi od sredine. Ja ne mogu to da trpim, po prirodi sam takav, ja prekinem i vratim se. Probam u prvu petoletku. Još teža situacija, kao da je sad petoletka iznad napretka. Ja prekinem to i odem igram za moje selo. To je ona najniža liga, znači ono beton liga. I to da bi sad igrao, moram me registruju, nisam punoletan. Malo starije, švercuju me. I ja za ti 6 mjeseci ja dam preko 50 golova. Sad je napredak došao za mene. Došli su tamo gde sam ja rođen na selu i sa Ćaletom, generalni sekretar, ovi oni. Ja ne, za krv ne želim. Odem tu van, oni pričaju sa Ćaletom, ja sklonim se i onda Ćale me naterao. Tako da sam ja počeo fudbal da igram vrlo kasno. Tako reći, preskočio sam sve te škole pre toga. Tako da nisam primer kako deca danas počinju od 5 godina, 6, 7, pa prođu jedne, druge, treće selekcije. A kako je bilo tu u Kruševcu na početku? Kakva je bila liga? Kako se ti snašao tu na početku? Jesi igrao odmah ili kako? Kad sam došao u podmlak, igrao sam. Igrao sam standardno, bio sam jedan od najboljih. Imao sam dobru generaciju. To je generacija, u to vreme je Zvezda imala onu generaciju poznatu. Goračinov, Uzunov, Mitrović, Čakalić, Milko Đurovski, Boško Đurovski, Stevanović, Žare Đurović. Su to bili igrači, vodeći igrači u Zvezdi po klubovima u našoj zemlji. Tako, i njih smo pobedili 1-0 u Kruševcu. Bili smo mi drugi, oni prvi. Sećam se, Đora ih vodio i tad sam prvi put vidio jedan pritisak neviđen na tu generaciju koju je Đora imao prema tim momcima. On se ponašao kao gladijator. To je baš stvarno bio jedan specifičan, nismo mogli da verujemo na polovremenu kako je on reagovao na to što mi vodimo, što oni gube. A Kruševac je živeo za fudbal? Je bilo tad ljudi, navijača ili kakva je bila atmosfera? I danas Kruševac živeo za fudbal, ali malo smo ubili smo to u moćku školu, ubili smo to što nemaš pripadnost svog grada. Sad svi navijaju, da li iz Kruševca ili bilo kog grada, on navija za Zvezdu i Partizan. Ranije su imali ljudi svoj klub odakle su i imaju rezervu Zvezdu ili Partizan. Ali kad igraš u tvom gradu, prirodno je da navijaš za svoje. Sad se to pogubilo. Sada dođe Zvezda u Kruševac, svi skaču za Zvezdu.
A bilo je ipak malo tad više pripadnosti malo, je li tako? Isto su to možda zvezdaši, ali jedna polovina sigurno voli i ovo. Tu dođu navijači takvi, on danas ne gubi recimo. Ako je zvezdaš ima napredak. Ima napredak i ima zvezdu. On ne gubi danas. On, kogod mu dođe, njemu je okej. Sad da će da skače za ove ili za ove. Nije ni važno. On nije izgubio. I tamo si imao prilično dobru sezonu i onda ide Niš, je li tako? Pa, ja sam, vidiš, u cijeloj toj karijeri, ja sam poslije godinu dana igranja u Kruševcu, trebao sam preći u Zvezdu. Zvezda me je htjela, ali u to vrijeme nisam neophodan Zvezdi, a napred koje je trebalo, jer smo tu nešto valjda ispadali iz lige, jer trebali smo se vratimo, i onda dobar odnos Zvezde i napretka, kao nisam neophodan Zvezdi, da ostanem tu, pomognem napretku, pa ću naredne godine. A ja po prirodi nestrpljiv. Ne mogu da ne dozvoljavam sebi da mi drugi određuju životu. Ne samo u tome, nego u bilo čemu. I onda je tako, ja upišem fakultet u Nišu i nema fakulteta, ne može da me zadrži. Ako ja imam ugovor 4 godine. Znači upišem DIF u Nišu i sad ja idem, nema DIF u Kruševcu i onda pređem i tako sam prešao Radničke. Tu sam se jedino zadržao 4 godine. To je bilo u stvari najduže, je li tako? Pa, ugovor 4 godine. Trebao sam 3. godinu kad je ono i Pixi prešao, pa sam trebao i ja, ali onda završili su za Pixi, a onda ja sam morao ostanem do kraja. Je moglo tada se u tim godinama, koliko si ti imao? 20 godina, je li tako, kad si bio u Nišu? Pa u Nišu već, ja sam došao u Zvezdu, prve 87. 8. Tu sam već u 27 godina. 27 već, da. Moglo se živi tada od fudbala? Pa mogo si da... A pričam konkretno o Nišu, ajmo za tih 4 godine. Isti je đavo, da štediš te 3-4 godine da kupiš auto. Viš ti koje su to sad? Pa evo Zvezda, 91. ali tako, prvaci Evrope i sveta. Plata 500 maraka, pobjeda kući 200 maraka, pobjeda na strani 300 maraka. Ciklus od 4 utakmice u toku nedelje. Ako osvojiš svih 12 bodova, dobiješ punu premiju. I onih 500 maraka što si imao, mi nekako skrpimo na 2-3 hiljade. Plus to imaš one ugovorne obaveze toku godine. Koliko je bio standard neki životni, plate? Pa, neko je prvog primio, 5. menjao devize, do 10. potrošio, onda zajmio. A neko je kupovao kako ko živo. Bilo je tako, a? Kako je ko živo, da. I reci mi onda, kako dolazi do kontakta i odlaska u Zvezdu? Pa ja sam igrao dobro. Nekad je bilo doći u Zvezdu i Partizan. Ili da li Hajduk ili Dinamo. Mene je Dinamo htio. Bio sam na razgovoru sa Čirom. Sam ih tamo pobedio. Sam sam ih pobedio. Ja sam, interesantno, svaku utakmicu protiv Dinama sam dao po gol 2. I odlično odigrao te utakmice. Dok recimo igram protiv Partizana, ne igram tako dobro. Igram, ali nije to. Mada i dan danas je moj go najbrži u derbiju. Tvoj go je najbrži u derbiju. To sam teo da. I onda sam bio na razgovoru, dogovorio, međutim Zvezda, isto sam jednu utakmicu u Nišu po nekom lošem terenu, po 1-0, izjednačila je Zvezda, ja sam dao taj gol, 1-0 smo vodili, pred kraj izjednačila Zvezda, već sutradan su došli da se dogovorimo, da. I tako sam prešao Zvezdu. A taj reci mi prvi mandat u Zvezdi kad si bio, kako je tu, jesi osjetio taj pritisak, kako je igrati za Zvezdu? Pa ovako, ja dolazim iz manje sredine. Ajde, Niš je pa malo i veća sredina od Kruševca. I sad računaš, dolaziš u Zvezdu, to su veliki grad, mangup i naš drugi odnos. Ja sam odrasao da poštujem starijeg. Odrasao sam da imam poštovanje, da ima kodeksa. I sad malo dolaziš u Zvezdu i ja vidim da to nije to. I onda ja stupam na neki način na scenu. Onda dolazi ovaj tvoj odavde. Da probam da to usmerim u pobedničkom delu. I tu sam imao izvanrednu saradnju. Kako su te prihvatili? Odlično. Pa zna, kad je čovjek tačan, pošten, drži do sebe, poštuje svakog i onda nemaš problem. Znaš, čisto kakav si, ne valja kad jedno pričaš, drugo radiš, onda već gubi se sve. Onda uvijek se znalo šta se može, kako ćemo, šta se dogovorimo, to mora se ispoštuje. Jer da bi, mi smo recimo, ne dobiješ utakmicu 7 dana, ne idemo nigde. Ne izlazimo u grad i publika tu je dosta doprinula tome, zato što ne sramotate je, drugo i bilo je tu ranije dosta mangupa pravi koji su navijali za klub. Sad ne možete vidjeti noć u diskoteci, a ti si izgubio utakmicu.
Nema šanse da smijemo da izađemo, razumete? A danas on izgubio, a nas plavo igra na stolu, mislim to. Vrednosti koje su nekad bile, sad to više, meni je malo nenormalno. Nekad što smo se stidili, sad je in. To je dosta pogubljeno. Pogubljeno ono iz kuće, osnovno onaj deo iz porodice. Da. I kad ti to nemaš, već ne možeš da i napraviš rezultat. Interesantno je koliko si imao njuh za gol, tako si imao i njuh, pošto ide odlazak u Francusku, iz Francuske posle povratak u Zvezdu, iako je jako dobra bila sezona u Francuskoj. Otkud taj njuh, baš tada se vratiš posle toga? Gledajte, po prirodi, ja dolazim u grad, prvo kad sam potpisao za Brest, za Francusku. Odlazim, tamo je Muki bio, Muslin je bio sportski direktor. Ja sam imao to nešto vreme i Bayern München, ali pogrešim kao svaki mladečko, umjesto za iste pare, ovamo idem godinu dana manji ugovor. I onda ja zaletim se tamo. Odlaskom u Bayern München je druga priča. Iz Bayerna ideš gde hoćeš. Iz Bresta teška priča. I sad dolazim u grad, potpisujem ugovor u Parizu. Vraćam se ovde. Kreću pripreme, oni me opet čekaju u Parizu, idem u Afriku mjesec dana, vraćam se i opet u Parizu, ja sam povređen i ponovno. Ja 3 mjeseca još nisam došao u grad gde treba da igram. I kad sam ja došao i kad sam vidio kak je to grad, ja ne mogu, nema para ako meni se ne sviđa nešto. Šta krš od grada, loše? To je vreme, Normandija, stalno kiša, duva. Depresija udare. Ja godinu dana jedva sam izdržao i rekao sam ne bre više, skidam i vratim. A imao si jako dobru sezonu tamo, cenili ste poštovani. U prvom delu sam bio najbolji igrač Francuske. 16 gola sam dao i onda mi se desi jedna interesantna stvar što bi trebali sad da obrate pažnju momci koji idu preko i koji menjaju sredinu. Recimo, došao sam spreman. U Francuskoj se drugačije radilo. Više se to radilo, rehabilitacija, malo nešto igre. Ja sad očekujem trening mi kao gotov trening. Znači, došlo se manje. Ne samo to što mi je falilo. Falilo mi je jedna druga stvar koju smo imali 2 mjeseca problema, 3 mjeseca dok smo provalili šta je. Ja u šprintu, mene zadnja loža zategne. Ja u šprintu, tamo prođi, tu treba ti 7 ili 14 dana da zavisi od istegnuća. Ponovo, ja ulazim u problem da ne mogu da zašprintam. I ne znamo šta je. Ja sumnjam slabiji su trenizi, jer ovdje se radilo krvnički kod nas nekad. Međutim, šta je se meni desilo? Odlaskom na more, ja pošto sam volao te morske plodove, ja samo jedem ribu, jedem školjke, ja izgubim masnoću u organizmu. I kad izgubiš masnoću u organizmu, mišić popušta. Oslabi, da. I to je nutricionista koji je radio u klubu jedan stariji, provali to. Pita me kako se hrani. Ja mu kažem, onda me on pita šta si ranije. Ja onda povem jagdjetina, prasetina. Slaninu zamašćivo se non stop. I kad je on meni to rekao, onda me je bilo roštilj pored kuće. Je bilo, daj. Ajmo kremenadle. Nikad više loža, nije bilo problema. Tako da sam u drugom delu odigrao, dao sam 5-6 golova. I trebao sam da dođem u Paris Saint-Germain. Već je bio razgovor s Borelijem, predsjednikom Parisa. Bio sam na razgovorima sa mojim menadžerom. I to na neke konjičke trke me oni vode. I tu imam jednu interesantnu anegdotu. Može. Sad na onim konjičkim trkama u Parizu sve to, one gospođe sa šeširima, stariji ljudi. No. Ja jedini klinac u to vreme. I jedan čičica pita ovog Milana, mene menadžera, a i vidi me s Borelijem i s njim, pita ko je on za mene. I on mi kaže, on im kaže, fudbaler iz Jugoslavije treba da igra u Brestu, vjerojatno će doći u Paris. I onda ovaj kaže, imam jednu interesantnu stvar za tvoju državu. Sad još ne znam francuski, treba ovaj me prevodi. Kaže, da znaš, kaže, dok je Tito bio, samo dobijemo naređenje, sutra stiže avion i pun skoro avion mi mora da pošaljemo u sitnim poetama franke za Srbiju. Da li znaš, ni dan danas, a on je bio glavni bankar u Francuskoj, niti smo pitali kad se vraća, ni da li se vraća. Eto, kaže, toliko da ti kažemo o tvojoj zemlji. Mislite koliko je taj imao uticaj nekada. Kažem, mora sutra da se pošalje i nema piću, samo dobijemo naređenje, mi skupljamo po bankama. Na tovari i krene nazad. I šta tu sa PSG-om nije došla kraju do dogovora? Nije, i onda se ja, pošto već Bres tu natera Muslina da bude trener, krene Muki da bude trener, ja odlazim u Španija me hoće, Hihon Oviedo i Goron u taj deo španskih gore, San Sebastianio.
Vekić me vodi, poznat naš menadžer u Španiji. Vekić i mi tu 7 dana već potpišemo prvi dan ugovor, teraju oni, ajde odmah se potpiše, 1 milion godišnje, to vreme isto dosta novca, na 2 godine ugovor. Uveče se igra utakmica, gradski derbi neki između njih i onda ja kažem, nema veze, sutra će potpišemo. Ne, predsjednik je zapeo da se potpiše večeras, potpišemo mi ugovor, sutra dana oni gube od konkurenta i ceo stadion idu bele marame, znaš kako su Španci. I uveče na večeri mi sedimo i on kao, znaš, prevodi mi Vekić, kaže, znaš, da vidimo oko revidiranja ugovora. Znači, još nisam došao, treba revidiram nešto. I ja kažem, Vekiću, molim te, prevedimo ovo sad što ti budem rekao. Daj mi taj ugovor, on mi da ugovor. I kažem, reći gospodinu, on verovatno ima mnogo novca, ali nema da mene kupi. I uzmem ugovor i cepam 1 milion, platim svoj hotel i vratim se. I onda odmah ideš za Zvezdu, ili nazad? Dolazim u Srbiju i ja krećem na trening. U to vreme treba igrač, malo ja imam dobar odnos sa navijačima, niko me ne pita ništa. Ja sam u Zvezdi... Šta si samo uzeo torbu i došao? Ja sam u Zvezdi igrao bez ugovora. Nisam ja imao ugovor. Oni me na polusezoni terali, hoću da ne treba ništa, posle da me klepate kad idem. Bolje nemam ništa, samo kartoni i kad se završi sezona, ja torbu na leđe idem. Ali sam onda svoj na svome. Onda nema menadžeri, kad zovu u klub, onda on kaže, pa nije za vas, zato što nema od mene tal, nego ima od onog drugog, onda nude drugog, onda si u problemu kad si svom na svome, razumeš? Ti nisi jebo živu silu. Pa ne, nisam, ali sam takav, šta sad, nema veze. Eto, se radi o meni. Ko treba odlučiti ako se radi o meni? Ja. Ako pogrešim, ja sam pogrešio. Ako pogreši neko drugi cijel život, pa što si mi je ovo? Ovako si svoj na svome. Šta da sam ostao u Petoleci da radim za mašinom ili u školu kad završio mašinsku? Ili i DIF da budem negdje profesor u školi? Čekaj, onda dolazak tu ti tako bez ugovora, bez ičega i kreće ta famozna 91. Kakav je bio taj za početak drugi mandat u Zvezdi? Si odmah uklopio ekipu ili kako se... Zvezdi je trebala ta brzina, a ne samo to, nama je trebalo... Nismo mi vanzemaljci ta generacija. Imala generaciju i Šeletova, i Džajna, i Pižonova, i pre toga. Zvezda je imala dobre generacije. Njima je falila jedna druga stvar. Fudbal je kolektivni sport. U fudbalu mora da se dišemo ko jedan. U fudbalu mora da, to što kažemo, držimo do toga. I nema, može ovako, ne može tako, samo ovako. To sam ja držao u Zvezdi kao najstariji. Imao sam Mihu, koji mi je cimer, koga sam ja prihvatio kao svoje dete. Nažalost, izgubili smo tako jednu pozitivnu ličnost. I on je sa začelja gurao tako. I nema to što da govorimo, igramo ili ne igramo, nema drugačije. To što kažete, ako se dogovorimo, mi to sigurno poštujemo, ali ne damo ustupanje. Mi smo izlazili zajedno. Svako večer zajedno. Dalje je to taš u to vreme. Kad znaš o drugu sve, problem, otac, majka, žena, deca, devojka, sve si znao. I ti znaš šta fali tvom drugu. Nama Ljubko, koji da bi nas kontrolisao, on je počeo da izlazi s nama. Znači, Ljubko je izlazio s nama. Njemu je bilo bitno gde sam ja. Ja ne pijem, ne pušim. I danas nikad alkohol nisam uzeo. I ja, a po cijelu noć sam van. Mene kao zatvoriš, ja sutra ne mogu da igram fudbal. Znači, moram da me pustiš da imam normalan ritam. Život i bio ritam. 2-3 dana ako me zatvoriš, ja više nisam treći dan za utakmicu. Znači, i onda sad, ako sam ja pod kontrolom, zna da su svi drugi pod kontrolom. Zna da je tu sigurno Robi, sa mnom Miha, Maza, nas 5-6 koji smo svako večer bili zajedno. I onda on izlađe s nama i lakše mu je. Mi smo ga kao trenera nosili kući, on voli da popije. Izlazili sve, garderoba kupovali, znaš kako je to bilo u ono vreme, da li šaneri, ovi. Da. Ali sutradan, on je Bog na terenu. Sutradan nema tu da mi ostajemo prvi dođemo, zadnji je na sera treninga. Zamisli da se desi da Ljubko zove mene da se vratim, da zatvorim Radinovića što je otišao. Ne imalo potrebe da mi Ljubko zove. Ja kad vidim da je moj bek otišao, ja sam prvi koji sam se vratio. Danas gledate utakmice, onaj promukne onda je pored klupe, da ga zove, ovaj se okrene, mar što mu ne znam šta ne kaže, interesa. To fali. Znači da je u stvari, u suštini, niste bili možda najbolja generacija, ste imali najbolju hemiju. Tu je nije moglo da prođe sad ovo ili ono. Pa imamo primere, evo to možda vam potvrde i svi moji igrači, moje generacije, i Džaja i Cvele.
Dogovor je 40.000 polufinale, a finale je 80.000. Govorimo o markama. Da. Oni nam daju 20, mi frka. Tigoše oni na 40 i za finale sad kako ćemo dalje. Neće oni da daju, mi kažemo neće treniramo. Sedimo u slačionici, ne izlazimo na trening, ulazi Cvele, Džaja i Ljupko i kreće priča. A pre toga, mi na krvi nožda nećemo. I sad dolazi Cvele, on je imao šmekersku priču da nam 2 sata priča kako žaba jede kravu, da mi ne znamo posle, kao da nam sve dao i idemo. Da sažvać. I završi on priču, vidim, ja hoću da stanemo na trening, jer mogu ja da kažem nešto. On odmah zna šta će. Kajem šefe, do malo pre smo svi svašta pričali ovde i rekli smo da ne želimo da igramo ako nemamo toliko, jer oni igraju tamo za 500.000 po čoveku dolara, a odnos je dolar marku u to vreme 3:1. No. I rekli smo da nećemo. I ako ja, što se mene tiče, ja i ne mora da igram i neću da igram, ali ja da izlazim sad sa ovamo na utakmicu, da se mi u startu delimo, ne dolazi u obzir. A ja sam i znao malo žicu, da kad im daš gas, oni prihvate to. Jer onda stvaraš obavezu i njima i sebi. Da mora se ispoštiti. Mora da odradiš to, da. Kad je to sve laganica i nema. Na obe strane laganica, onda ne valja. Onda mora da stvariš obavezu, eto. I tako je to prolazilo. Ajmo malo utakmicama onako redom. Gde je najviše, bilo je onako čvrsto, teško, tesno, ajde čuvena i ta sa Bayernom. Kako je tekao taj put? Kako ste vi, jeste onako verovali svi da ćete doći do tog finala i na kraju svojih? Mi smo imali takvu hemiju da nas nije interesovalo s kim igramo. Pa ja sam tako reći fudbal igrao, ja to i priznajem i uvek. Razumno te. Nije mi bio obsesija fudbal i samo trening. Ja sam više volao da izlazim, da se družim, da sve neke druge stvari pored fudbala, koji mi je donosio neku slavu, ali tako? Da. Ali vrlo malo sam davao sebe fudbalu. Da. Karantini, strogo, poštovanje, ovo, ono. Ja sam sportski živio na neki način. Nikad ja nisam za vreme pred utakmicu nešto izlazio skito, ali u toku nedelje imao sam, trening mi je bio obaveza. I mi smo znali da posle negdje izađemo zajedno, da se družimo. Ja danas odem, recimo, da gledam utakmicu, dolazim, recimo, ispred slačionice u kolima, u jednim kolima slušalice bije muzika, u drugim treća neka muzika, četvrta na raznim jezicima i ti momci treba da idu na trening, sutra dan da idu na utakmicu. Kako su oni ukopljeni? Ne možeš da to uklopiš. Dok smo mi imali tu, sve smo znali i jedan drugom smo pomagali. Da, to je u stvari bio ključ. I možda smo prvu utakmicu, da su nas pali Švajcarci, olako smo ušli u utakmicu. Mislili smo da gazit ćemo ih, i za tih utakmicu kad ne uđeš kako treba. Može da te neće, a protivnika da ga hoće sve. Da. I dadu nam go 1:0. Ja konkretno igram izvanredno tu utakmicu, ali ne možeš ti od 11:1. Njih neće, tebe sve hoće. I drži, ja i pokušavam, diži, ajde. I dam ja neki gol glavom, to mi Pančevo odigrao. Da. Jedno od retko dodavanje njegovo prema meni. Slabo ti je nešto dodavao. Pa dobro, obično obrnuto. Obrnuto smo u poziciji igrali. Da. I tu utakmica već je to počelo da se razmišlja da li je to taj tim. Kreću pritisci, novinari. Tad je u to vreme bila jedna novina Frankuške vesti, ali tako nešto. I tu je bio jedan Čučuz, ja mislim, jedan novinar, koji nas je tako tih 7 dana dok nismo otišli u Švicu saranio po ovim evropskim novinama. Rasulo, o meni, o Robi, o Mihi, loše situacije u Zvezdi. I meni promakne za malo u Beogradu, u slačionici. Odigramo mi u Švici, dobijemo tu utakmicu, ja po tušu čujem taj glas. Tu je negde, jel? On ušao u slačionicu. Pa izneli su ga iz slačionice. Samo smo ga ovako izneli onim obezbeđenju, ono što je bilo ispred vrata. Pa došao si sad tu da... ste ga razlupali tu ko konja, ajde beži. Ovi drugi nisu, ja priznam da ja sam. Ali je morao da dobije, pa čekaj. Pa dobro, šta ti nas, da. Ubio si nas 7 dana, si nas ubio i sad si došao za čovjenicu. Misliš taj John, taj obraz, to ko dođe. Poslije već smo malo ozbiljni, u tom timu, ja najstariji igrač. Ljupko došao kao trener.
Normalno je, ako ne ide kako treba, to su dve ličnosti koje mora da idu iz kluba, tako? Tako je to, nema šta tu. Najstariji igrač mora da se promeni i trener. To tako puca. Da. I onda smo krenuli već drugo, već tu vidimo mi da gazimo. Dosta ljudi greše i svi misle ta utakmica protiv Bajerna da je to ključna utakmica. Nama je ključna utakmica gde smo mi kao igrači, ja govorim iz pozicije igrača, znači učesnika u toj utakmici, taj Glasgow Rangers. U to vreme kraljica zabranila Englezima Evropu. Cela engleska reprezentacija igra u Glasgow Rangersu. Hodl. To je ona ekipa. I kako ja sad obraćam, zašto to vam pričam? Kod nekih od naših igrača, kad smo izvukli Engleze, neki su već zategli i nisu možda ni igrali. Jedna je bilo da li je malo povređeno, ono i neki ne igraju. Lako ih dobijamo mi ovde 3 komada im damo. I zato ta utakmica, i tamo smo igrali 1-0 i 1-1, zato ta utakmica nije izašla u prvi plan kao neka presudna, kao Bayern München. Da. A u stvari to je najteža neka utakmica. Viš to malo ljudi zna da je ta, vidiš eto iz ugla igrača, iz ti neko ko je bio srce tima, to je to. Ja vam pričam kako smo mi kako ste vi pričali tu međusobno. Već Bayern München, mi smo njih pobedili njihovim oružjem. Jer Nemci su takvi da oni igraju, ako je 90 minuta, oni igraju 95. Oni te gaze do kraja. A mi smo tu bili spremni od toga. I onda smo, zamislite 20 minut pred kraj utakmice u Minhenu, da ja pogledam preko tribinama i vidiš Nemce koji napuštaju utakmicu. Koliko je to, koliko smo izgazili da publika polako napušta. Znači, to pokazuje koliko si ih dobio. Onda ovdje u Beogradu, umesto da im damo 3 komada, a imamo da im damo 3 komada, dam ih onaj go, ja stanem uz zid da se ja pomerim, on šutne tu. Da. To je bilo sve po dogovoru. Dika primi. A dogovor, to je bio dogovor, ili sve? Da, Dika, pa ja stanem tu da će da šutne. Ja se pomerim, on šutne tu, u njegovu ugom urati. A primi onaj go Dika kako primi i onda Nemci su takvi kad krenu, posle muka. Ja probijem po 3-4 puta, sećam sam probio da igram pančeno, on ne ulazi, kao što je ušao Miha, samo stavi nogu. Ne mogu, ja nemam pušku da te pogodim iza igrača, znači mora da utrčiš. Ja jednom, drugi put, treći put, on ne ulazi, ja 4 puta šutnem svaki put sam i probio, iz mrtvog ugla u spoljni, ona mi ode na spoljnu i sve u spoljni deo mreža, ako se sjećate te utakmice. Kako nećete i onda nema, krene. Sad kako su ga primili, kako smo ga primili, tako su ga i oni primili. A ja već, onaj Efeberg, onaj plavi, već trči pored mene, vređa me na nemačkom, šajze, svašta mi priča. Ja se već gubim i planiram ovako, ne budem li prošao, izgubim utakmicu. Ja ga nokutiram sigurno, to je kraj. Jer ne mogu više da izdržim. Ne možeš da izdržiš to, da. Kad su ga primili, onda je on legao na travu. Hvatio sam ga za kosu i bilo, sad šajzem. A vidiš, ta utakmica ipak isto je nosila neku dozu nervoze, to se skupilo. Tad je možda, koliko je ljudi bilo, tad je vrvelo. To ja ne znam šta je tad bilo. Kad ti znaš šta činiš narodu u to vreme da je predratno stanje, da malo mu treba da se narod veseli. Znači, malo treba da mu daš. A ti sad imaš šansu da ti sad ne mora da izgaraš, ne smeš da ti to sad popustiš. Mi smo imali jednu stvar. Mi znamo sigurno da ćemo dati sve od sebe. Sad, možda da te neće i možda bude bolji protivnik. Retko da te bude bolji, jer smo svi kao tim kompletni, znači jedino da nema sreće. I nas ne interesovalo s druge strane kako se ko zove. Da li mi verujete mnogim utakmicama, uopšte me ne interesuje kako se ko... Ti 90 minuta, da li si ti Maradona ili ne znam ko si, na terenu 90 minuta mora pokažeš si bolje od mene. Ako si bolji dobićeš, ali tako? Tako da smo taj prilaz imali. Respektuje sve, ali izvolite 90 minuta, ako si bolji, pružam ti ruku i zdravo. A ko je držao reč u slačionici? Ko je, pored, ajde, da kažeš, trener je bio tu neko ko je... I Ljubko sad čeka da ja dignem frku, pa tek onda dođe. Aha, Ljubko je znači čekao da ste, jeli? Mi smo znali, ja sam s Robijom neviđen drugi dan danas. Pa ja ne znam, 10 puta sam ga davio u slačionici. Za ono njegovo, pogleda me, ja ušprintam ome za lome.
Ja se vratim nazad, ponovo krenem, on me zalomi. 5 puta i više. Ja i dalje ponavljam. On mi 7. put odigra, bek misli da neće da mi dam gol. Ali jedan slučajnosti davljenje, preslonim go za stitke, mamo ti evo ćeš da odigraš, da će tu ubijem. Ljubko gleda, ne može da vere. Ali mi se ne svađamo da smo se posuđili, a i on smo posle u gradu zajedno. Da, nema, ali to je... Nema ono da ne govorimo... Nekako svrha je, poenta je jasna, zašto se to radi. To smo imali pobedničku. Znači, mi smo, da bi dobili sve, činimo da dobijemo. Nema to ljutnje. Uveče smo zajedno, sve zajedno radimo. Znači, a kakva je atmosfera vladala tad dolazi se u finale? Kakva je atmosfera tad bila? Dolazimo u finale i 7 dana nas zatvaraju u jedan... meni je to recimo najteže bilo. 7 dana odlazimo, ranije 7 dana smo u hacijendi jednoj pored barija. Znaš, one meksičke hacijende kakve su. Tu si sad 7 dana treniraš. Uveče ne daju nam, odneseš nam televizore, drugo veče ne daju nam da gledamo filmove. Sad ne možeš, živo si biće. Teraš u 10 da legnem, ja ne mogu da spavam. Samo se prevrćim ko zaklan, znači do 2, do 3, do 5. I malo smo tu imali tenzije. Ali se brzo to smirilo. Malo to Ljubko, malo i taktički napravio. Napravi ekipu, pomeša. Pa malo ih zabrljavi da li će ovaj da igra ili onaj. I onda je već bilo zatezanje. A kako ste našli zabavu? Ste nešto izmislili? Šta ste radili? Pa šta, imamo neki obilazak, šetnje malo, ali sve to, opet si uveče tu. Prvo nam ukinuše ovo, pa nam poslije gasiše... A koje su vam namerno su vas to sabotirali tamo? Pa ne, uprava. Kao spavamo u 11. A šta sad spavamo? Vamo ste funkcionisali određači, to je bilo dobro i sad kao ovo. I onda ta cela taktika, nismo mi tim da se branimo. Nijedan tim ni dan danas, vidite i sada i Zvezda, i nikada nije bila Zvezda ekipa koja igra kao Italijani da se zatvore 0-0, ako damo gol. Nego smo ekipa, naš fudbal u Srbiji i uopšte u bivšoj Jugoslaviji je takav da je napadački, atraktivan. A znaju, bilo je dosta ljudi koji znaju s loptom. Pa mi smo pola Evrope učili fudbal, ali tako. I sad mi dolazimo da igramo finale, mene vrati nazad da zatvaram šavana. Darko nije tip igrača da igra sam. Ja sad kako izbacimo loptu, ja ne stižem tamo. Taman stignem tamo, on je prebace, stalno sam negdje između. I onda sam morao da se defanzivno vratim. Imao samo jednom, jedini šut što sam ja šutnuo, jednom u spodnji deo mreže. I ima jedan tu, ako obratite pažnju, ko gledate utakmice, 22. minut da je bio VAR, mi imamo penal. Jedna lopta da mi je Miha odigrao dugu, Mozer ne može da je skine glavom, meni dolazi direktno, idem sam na go i on je ovom rukom vraća. I onda meni udari me tu, nisam mogao da je spustim. Aha, nisi mogao da je spustiš, da je kontrolišeš. Čist penal. Da je VAR bio, tad je bio penal. A koja je bila, izvini, samo sad taktika, koja je bila, šta je u slačionici, koji je dogovor? Pa on je insistirao da se zatvorimo, da igramo malo zatvorimo. Da se pobunio neko? Pa jednom je Miha pitao šta će, pošto stalno priča, taktički je bila takva priča da stalno, kad oni loptu. Jednom Miha je rekao, šefe, a šta ćemo kad mi imamo loptu? A onaj ga pogleda zbunjeno, Ljubko, jel mu on ljubimac? A to ga pita, a Ljubko na to, daj njima, kaže. Samo na palac, jel? Pa Miha je to rekao više puta u intervjuima. Kaže, dajte i njima, kaže. I kako se posle odvijala utakmica? To je bilo tvrdo do zla Boga? Pa tvrdo. I onog momenta kad smo došli mi na penale, znali smo da ne promašujemo nijedan. Jer mi smo imali prethodnih godina penale u našoj zemlji. Drugo, veći smo mi svetinju branili nego što su oni. Aha, to je taj mentalitet sad dolazi na delo. Mi smo zemlju koja je u problemu, narod u problemu, sve i ti sad ne smeš tu da kiksneš. Drugo, dogovor je bio da ja sam trebao 5. da šutiram penal. I sad dođe do toga i vidim ja frka. Malo smo zategli. Kem da ja ću prvi. Robi tog momenta, Vino, ja ću, ti poslije. Teo sam da ih dignem da... A da se neko javi, da se još... Da ne odemo u depresiju, nego da vide da ne smijemo sada popustiti. I svi smo znali da ćemo dati gol. Tu na neki način Darko, taj zadnji, najlošije šutno, ne najlošije, tu mu je negdje najbliže bilo golmanu. Miha je odno pola busena, onako kako on zna da šutne. Mile i ja smo šutnuli Dobo i Robi. Već kod drugog penala našeg davanja golova, to je 2-0, ali tako? Da. Mi dajemo, oni maše, ja dajem. To je već 2 razlike. Sve ona trojica koje dolaze mnogo... Rasterećenije se, da. Lakše već sad od drugo.
Kako je posle bilo slavlje? Ludilo je krenulo onda. Ne, nismo mi to osjetili. Ja govorim o sebi. Da. Prvo, završi se utakmica. Mene odrediše da me testiraju da sam dopingovan. Jer sam dosta trčao. I mene ostaviše da mi treba da se da mokraća, znaš kako već, doping kontrola. Ma nema šanse, ja sad odem u WC. Dadoše mi jedno pivo, ja ne pijem alkohol. Drugo pivo, ja se već napijem. Ne znam, puštaše mi vodu na noge, u kupatilo, znaš kako je, nema šanse. Kasnim ja 2 sata, ali meni glava već tamo gde se slavi, ja nema šanse. Pa dete, ovaj ubija čeka da pišeš, ti nema šanse. Ja dođem za 2 sata, kako sam ušao, već je muzika u hotelu, kolo se igra, ja uzmem 2 baklje i upalim u sred hotela baklje. Italijani su navijali za nas. Aha, Italijani su bili. Ali još mi ne shvatamo šta smo mi napravili. Šta je to? Pa nema, nisi još u stranoj zemlji, još to nije to. Dolazimo u Beograd, na aerodromu 30.000 ljudi. Prokrećemo od aerodroma, cela ona strana od aerodroma, do Marakane, je špalir, nema saobraćaj, nego ljudi u čoveka pored puta. Sve do aerodroma. Dolazimo na Marakanu, ugašeno svetlo. Kako smo sišli i krećemo kroz tunel dole, pali se Marakana, stadion pun ko da se igra utakmica. Tad je... Ne, čak ni tad. A i tad ste još tad. Onda oni ulaze dole, pehar, uzimaju garderobu, ja sam ostao samo u gaćicama, sve vam bude, znači to navijači, ovo ono. Što vreme prolazi? Kad se sretne sad moje generacije, malo mlađi ili stariji i pružiti ruku i kaže hvala što si mi ulepšao mladost. Ti tek tad vidiš šta si napravio. Koje to vrednost ima, da. Znači, sve što vreme nekako odlazi, ti osjećaš to šta si napravio. A mi još nismo svesni šta smo napravili. Onda dolazi pehar, pošto sam pogađao rezultate. Da, to ćemo sad tu temu. To je interesantna jako tema. A nisi grešio sa pogađanjem rezultata kroz sve te utakmice do samog finala, pa i finale nisi pogrešio, ali ima ona jedna interesantna anegdota za finale, kad te Džaja pitao koji će rezultat da bude. To me zanima. Malo pa sam pomenuo, te prve kući nerešene, već je zategnuta situacija da ja kažem dobit ćemo i tamo 4 komada, ćemo tamo slabi. Da Džaja to čuje, ali ne čuje. Volao bi da je tako, ali još ne može da veruje. Jer smo kući igrali ne reš. Tako to bude. Već naredno on mene pita, ja pogodim, naredno pita i pred finale. On me zovne, volao da me zovne. Kaj, Bino, šta misliš za finale? Ja kažem, reći ću, direktore, reći ću ti, ali pod jednim uslovom. Kaže, ja kažem, ako pogodim, 7 dana nosim pehar sa mnom. Kaže, nosi kako hoćeš, samo da pobedim. I ja kažem, dobit ćemo na penale. I to se desi. I već sutradan, kad je pehar došao, već sutra veče, ja uzimam pehar. Kum sam drugu u Nišu na svadbi, koji je cela familija Partizanaca. U Najsu, znaš, hotel Najs. U to vreme Želja igra sa Radničkim iz Niša prvenstvo. Ja ulazim u hotel, pošto u jednom delu oni večeraju pred karantinu su, ova moja svadba. Ulazim s peharom. Oni koji gledaju, juče je bio tamo na televiziju u Italiji, sad pehar tu. Ja donosim s našim madoženjima, mi izvolite kome poklon za svadbu. I onda tu više ne postoje madoženje iz naša, svi oko pehara. Tu proslava, onda iz Niša što je došlo, posle ekipe, kako su ko čuli da je pehar negde u pokretu. Da. Onda se autoput blokira, pa to je 10 km levo i desna strana, blokirano, svi živi, slikanje kako god dođe. Tek ideš kući kad se svane. Moraš svi slikati. Po svim diskotekama i restoranima i kafićima, ja mislim da nema. Iz Beograda momci u to vreme koji su izlazili da nemaju fotografiju. A kakva je ona priča kad si kod 3 kule, kad si otišao kod onih drugara? A tu sam imao jedan drugare da i oni hoće slikaju ispred grade kad su počela deca da silaze i majke i roditelji i svi. Sad ne možeš da im ti ne daš, nema smisla, svi hoće. I onda ja vidim da tu nema, još 2-3 sata nema priče da ću mrtnuti odatle. I odem u jedan kafić ili maj doću kasnije dok se oni slikaju. Vraćam se ja, razišu se narod, ali dalje moguće mu radiš za pehar.
Gde, kad oni su na igralište pored onda onih zgrada, oni se podelili u 2 tima, igraju po pehar, ko je prvak. Ja sam se krstio kad sam došao, sad moram se čekati još 5 minuta, kaže da dignemo pehar kao pobedili su. Ali ja znam šta je to značilo narodu, znaš, šta znači pojedincu kada on osjeti to. Jer imao sam otisak, ja sam teo recimo u bariju da ga bacim navijačima. Ima na snimku, vidite, kad sam već sam zamanuo, nego mi je Robi zadržao drugu stranu. Već sam teo ga bacim njem. Pa znam da oni ljudi isto to vole. Da, šta će više, vi ste pipnuli, daj ovima. Da. A ludilo, ili bilo tad isto fanata? I zadnji, 7. dan, nestaje mi pehar. Slušaj, ovo sam. U to vreme mi smo izlazili na Crne pantere Toma. I tu po cijelu noć, na kraju, na narodnjake. Izlazim ja, 5 ujutro, svanulo se, nema mi pehara u gepeku. A ja sam ga stavio bio u gepek. I sreće što mi je odmah proradio kliker. Znam da je Voja Kis dolazio da nas obiđe tu na splav i marno mi ključ od auta sa stola, uzeo ga, a ja sam već sutra trebao da ga vratim, ali ga on za svaki slučaj. Da ne bi završio, a? Da ne bi završio u vodi slučaj. Ne u vodi, ali da se vrati, jer već je obećanje 7 dana i dosta je. Lepo si ga izgustirao. A reci mi, posle Zvezde, ta neka posle toga inostrana karijera i nije nešto bio je Japan, malo je bio Kipar, jel tako, koliko se ne varam. Kako je bilo u Japanu? To me živo interesuje. Ne, imaš i preskočio si još jednu zemlju. A bio je Levante, bio tako Španija? Ne, pre toga Levante. Da. Pre Levante, pre drugog dolaska u Zvezdu. Posle Francuske i Levante. Da, pro Francuske i Levante, da. Osvajamo prvenstvo, pehar. Gubim drugi put kup Jugoslavije od Dinama, od Hajduka. Prvi put sam izgubio, nije mi žao, od borca Banja Luke za ono Piksijevo bockanje, a drugi put gubimo od ovaj pehar što je ostao sad u Splitu. Bokšić nam daje gol, tu utakmicu Skoblar vodi, svašta je Mihi govorio, čupo ga za Kosovo, i dogovorimo se zadnju utakmicu. Mi smo već prvaci Evrope. Igramo zadnju prvenstvo u Beogradu. Dogovorimo se da im vratimo, da i mi sad njih bijemo malo. Počinje utakmica, a oni uklizavaju jednom, drugi put. Treći put Mihi, baš ono bezobrazno. I ja s desne strane kako sam bio, oni ovamo levo su Mihi uklizali, i ja nakutiram Štimca, stižem do tunde u Dverli Mihu, kreće mi klupa. Luka Peruzović i ekipa s klupe, znate, Luka Čupovi. Oni su u međuvremenu promenili Skoblara, došao po Klepović za trenera. Ja u onom slavlju, mene nije interesovalo što oni to rade. Ja čekam da nakutiram trenera sad zato što je psovao Mihu i što ne vređali. Na nacionalnu osnovu. I kako mi klupa prilazi, ja čovjek ne pada, on kako bio u pokretu, uhvati mi se za oba dresa i ja otrgnem levu ruku i još jednom levom nakutiram njega, nakutiram Masera. I ja napravim neviđenu frku. Jednog momenta sudija meni daje crveni karton, vidim niko se ne bije, ja se bijem, a mene niko ne bije, ja se bijem zbog njih. Ja se onda bijem i sudiju, međutim policija me odvuče gore u slačionicu, ja se ne tuširam, samo se preobujem i slomim jednu motku i kažem, sad ću sve da ih ubijem u tunelu. Kad sam izlazio, kaže mi ja sam ovo zbog tebe, njih bio, mene niko nije dirao, kaže Bino, stižem te ja. Kreće on stomak, klizeći u stomak. 2 puta, 3 puta i na kraju mora istera njega. Ali mene odvode gore u ložu, ne daju mi da čekam, ne znaju da ću sigurno da ih prebijem. I dobijam ja suspenzija, imam gotovu Fođu. Zeman trener, u to vreme u Italiji. Fođa jaka, tako. Imam predugovor s Fođom. 3 miliona imam predugovor. Imam gotovu Fođu. Međutim, ja suspendovan. Ratno stanje, gotovo, rastusi se država. Sad iz svake republike po jedan član. A kad su mi davali kaznu, pazi sad ovo, Crnogorac mi kazna 2 utakmice, Makedonac 2, Hrvat 4, 6, ne znam, i predstavnik Srbije, Banduk jedan iz Partizana, kaže 6 mjeseci do 2 godine. I meni ostaje kazna 6 mjeseci. Meni propada ugovor. Da nije neko to obrisao tamo. I ratno stanje, više ne mogu da napravim kvorum. Prolazi mi prelazni rok, ovi ne možda me čekaju i meni propada ugovor tamo. Međuvremenu ja nekako skupim plaće i taksi Makedoncu, Crnogorcu, da skupim, da napravim većinu. Skida se meni kazna, pojavljuje se Slavija Prag.
Olbertove, onaj Korbel, kupuje prvi put, ja sam prvi stranac u istoriji Češke. Ja sam stalno bio neka pretiča negde. Prvi stranac u istoriji Češke. Znači, kupuje Amerikanac klub, ja sam slobodan, bez ugovora sam i ja odlazim u Spar. Ja ne verujem da, pošto je meni žena Čehinja, ona me zove da mi kaže da vi hoćeš se. Ja da bi otkačio to, kažem, kažem 3 miliona. Ona me zove, kaže, oni hoće doći da razgovaraš. Hajde, sednem ja u avion sa Mišom Marinkovićem, sekretarom u Zvezdi. Dolazimo na razgovor i mi se dogovaramo u Slavija Prag. U to vreme, pored mene su postoji igrači Kuka, Bejber, Šmicer. To ona beton ekipa. Cijela reprezentacija Češke, to su momci koji su samo igrali. Evo, ja sam danas se čuo s Kukom. Ja se čujem sa svima njima. Sve ti momci su igrali sa mnom. Evo, to je baš ozbiljna bila ekipa. I u Pragu, znaš kako ko dolaziš, oni jadni onim Škodama, prvi si put stranac, ti si uzeo toliko. Sad hoći da izađemo negdje, oni znaš kako su na zapadu, svako za sebe plaća. Ne, ja vodim ekipu celu. Hoće gazda plati, ne može gazda plati, ja vas vodim gazda. Tako da to mi je bilo jedan isto lep period. Jer su Česi sličnog mentaliteta, to je po meni možda najlepši grad u Evropi i na svijetu, ako voli tu arhitekturu i taj grad. I tamo sam ostao godinu dana i onda sam otišao na Kipar. Rasturi se Češka, Slovačka. A to je isto, da. I onda sam ja došao u Srbiju, vratim se, opet ne igram nigde. Ja sam tako imao, napravim rezultat po 6 mjeseci, negde sam po diskotekama, po zebancijama, pa opet kad mi dosta ne krenem da igram fudbal. Zato ti kažem u startu, ja nisam fudbal da sam to nešto, nego ajde kad nemam nešto, ajde igram malo fudbal. Pa sam opet pauzao, pa ja vidiš Liga šampiona, pa ne igram nigde. Pa odem u Češku, pa dođem, pa opet ne igram nigde. Pa me Šeki tera da idemo na Kipar, ajde ja zbog školarca pogledam, hoću. Odemo, dogovorimo se, ne dogovorim. I onda ja neću. Pa kaže, ne, ostani ti, ja ne ostanem u Kipar. Pa Japanci dođu za mene na Kipar, a ja ja sam i prvi stranac u istoriji u Japanu. Prvi Srbin u Japanu. Srbin, da. Odem u Nagoju kad sam došao, sve su mi isti, brate mili, svi dovde, ne razaznajem nikog. Oni je slabo engleski, ništa to. Kad provale da nisi Amerikanac, hoće da priča engleski. Inače, kad vide da si Amerikanac, neće ti pričati. A kako ti je tamo bilo za igranje? Kakav je fudbal bio tamo? Kvalitet fudbala? Pa oni su neviđeno ljudi koji uče, koji rade dosta. Oni su genetski ne može to da isprate konstitucija. Oni šatro deluju to hitri, brzi. Oni igraju do 70 minuta i posle toga to više pada nema. Onda uznaš i sam podaješ golove, to rešiš sam u tih 20 minuta. Neviđeno uče, ali nije to. Njima je judo, karate, te veštine. Njima nije to. Kao što mi ne možemo trčimo sa crncima. Ne može to. Ne ide, nemoguće. Ali je to je sve što ima ceo svijet, oni imaju na jednom mestu. Lepo ti je bilo tamo, ima i ona jedna, i još jedna, naravno, ti si čovjek pun anegdota, ima i ona jedna interesantna anegdota vezano za onog Kjera kog si ti prvi pas koji je došao ovde u Srbiju. Kakva je bila priča tamo sa nekim direktorom kluba, je to se nešto dešavalo, pa ste napravili neki dogovor, kako je to delovalo, šta je to bilo? Ja sam odlazeći na trening, pored jedne one japanske kuće, vidim sat, oduševljen sam. To je pas, oni imaju tu varijantu do 80 i 120 kilova. To su svi oni Tosainu za borbe, oni psi. Ali to je kao da imaš lava. Ja sad interesujem, ja pitam, može taj pas se kupi? Kaže da pitamo. Pita, ali ne može iznesi zemlje. To je njihov nacionalni pas i nema šanse. Nema to nigde u Evropi. Ma kažem ja, ti će da pitaš gazdu, kaži mu da narednu utakmicu, gazdu Toyote, koji je vlasnik kluba da igram. Recimo ovako, da onu nagradu od $10,000 neću da dignem, neću da uzmem, sam ću sutra da dobijem utakmicu, a da mi samo obezbedi da mogu da kupim sad, iznesem. I to se tako desi, ja ne uzmem, vratim klubu, poklonim, dam 2 namestim, pobedimo mi 4-2. Još smo igrali ja i Pixi protiv Mazi i Maslovara, oni su bili u Jeff Unitedu, mi u Nagoji. I prolazi 6 mjeseci, ja stalno pitam ovog, nikako nema ovog. Ja kažem, šta je bre, tvoje Japance, kaže da su toliko zračni, šta je bilo za psa? I jedan dan me zove, kaže, završio je za psa dozvolu, pa onda od najboljeg oca, najbolje majke, pa se čeka 6 mjeseci karantin, pa odgovarajući kavez, neće avion da primi, nego da je kavez. To mi skoštalo, ta 2 kajera sam dao $30,000. Nije mi za novac, ali
tolike peripetije, tolike muke. Tako da su to prvi psi koji su iz Japana došli u Evropu i to imaš i na internetu i danas to stoji. I onda sam ja, davao sam drugarima, samo muške, tako da je po Beogradu bilo 5-6, po Kruševcu, po Nišu. Oni što vole pse, to je stvarno pas, neviđen pas. Da, interesantno je kako si rekao da oni nisu za borbe, da dišu jedine na druge. Oni imaju borbe, ali oni su kao sumrvači, nema to da se povređuje, ko što sumrvači izguravaju sa onog terena. Kod njih je, recimo, više se upotrebljava taj rad nogu, ruku, kako će da mu, kao rvač, kako će da hrene, da ga ujede. Ti kad gledaš igranje ta dva psa, to se oduševljavaš. Kako oni to sve napada, pa krene, pa onda... I kad nema masku, neće da ga jede. Nego, i jedna i druga stvar, ja kad sam ih donao, recimo, imao sam jednog terijera koji su poznati kao srčanici, mali, koji skače za pticu. Ja sam ga dao. Dao sam ga da ne bi ga možda udavio. I jednom je on došao kući. Tamo gde sam držao. Ja sam prvi put vidio kakav je to strah kod drugog psa kad osjeti tu nadmoću. Ukočio se od straha da ja kad sam ga uzeo kao da je pas koji je ukočen. Više nikad se nije vratio. I onda sam primetio on nema nameru da laje, neće da napadne, ali ta njegova dominacija i to je neviđeno koliko on to gura u prvi plan i da tako dobija to što hoće. Pored toga što si ljubitelj pasa, ljubitelj si brzih automobila, dobrih automobila, ima i još jedna interesantna priča. Kaže se, priča se, ti će nam reći je li tačno ili nije, da si dao sve pare, odnosno jednu celu platu da bi kupio nekog Mercedesa. Pa ne celu platu, dao sam ceo ugovor skoro. Ugovor, izvini, ja celu platu. Pa dobro, šta sad, mlad dečko, dolazi sam si, hoćeš normalno da imaš dobar auto. Od uvek sam, ja kad sam prvi put došao do novca, ja kad sam i u Francusku postao otišao, ja sam sebi za rođendan kupio sat Porsche i neki prst. Sam sebe častim za rođendan. Je li to onaj Porsche s onim čuvenim tablicama ili nije tada? Ne, to je drugi posle toga. Pošto sam ja uvek vozio Porsche. A Mercedes sam kupio tako što prvi, nije još niko imao u Beogradu tu 200D izašao. Da. 124, ja mislim. I ja svaki dan tu prolazim na trening gdje je bio salon Mercedesa i vidim ja taj auto. I jedan dan od kad sam primio novac, pošto još nisam primio Zvezde rate, u Bermudama onako svratim posle treninga kod onog što radi na automobilu. Može ovaj auto da se kupi? Kaže, može. Ili možete starate to odmah da platimo? On sad gleda, ne veruje u to vreme, opet nije to tek tako. Ja mu hoću da mu dam soma da uradi. On se opet vadi, mi se da je neka ambasada naručila. Kajem, dobro, evo ti onda 2 i da ih staram odmah. I tako sam kupio taj auto. Koliko se zadržao? Pa ima jedna anegdota, parkirali ste negde tu ispred stadiona. Šta se tu dešava? Dobro, malo sam godinu dana, znaš, a treba daš pare za registraciju. Kupio si, a nema za nemaš. I onda voziš na probne, na ovo, ono, i onda me stalno Džaja opominjao, kaže daj bi nov registru, šta će da kaže narod, naš ljudi u problemu, mi vozimo to. Kajem šta, ja sam nisam ukrao nikom, ja sam to što sam imao sam dao. Viš da nemam ni da registrujem sad. Tako da... A Porsche je bio onaj jedan zanimljiv Porsche s onim interesantnim tablicama. Kad je on došao? Onda od Francuske, posle Francuske sam ja stalno vozio jedno 20-30 godina samo Porsche. Nekako taj auto volim. Imao sam i Ferrarija i ne znam šta još sve vrste, ali Porsche je ipak za naše područje najbolje. A u jedno vreme moglo je da se registruje kako hoćeš, ili tako? I onda kako sam imao neke interesantne tablice, no mi drugi iz Amerike. Mafija New York, ja sam ga registrovao tako sad. I sad pred utakmicu, baš pred Bayern, vraćamo se autobusom iz karantina, 2 sata pred utakmicu, kako nam kola parkira na stadionu, vidim ispremeštena su nam kola, pogledam, nemam tablice. Ko mi skinuo tablice? Pita me Ljubka, kaže, ne znam, zove vidi ko je skinuo tablice, nek vrate tablice, znači nek se dođe da igra mesto mene. U slučaju da mi ne vrati tablice. I onda taj koji je bio tu u vezi, kao objašnjenje mi daje, kao pa šta će da kažu Nemci što, pa i kod njih registruju kako god će auto. Da, šta sad? Šta sad bi trebalo stalno da smo povijene glave ispred nekog. Pa zato što smo stalno bili povijene glave, nikad nismo napravili ništa. Pa čekaj, treba jednom dosete malo da je tvrdo negdje, ali tako?
A interesuje me, jako si dobar bio prijatelj, da li ste i danas jako dobri prijatelj sa Pixijem i kako vidiš nekako sad trenutno stanje u našem fudbalu i stanje naše reprezentacije? Pa i Pixi smo sad i kumovi, bili smo drugovi iz Niša još, pa ono u Zvezdi. Pa ceo život ste maltene zajedno, pa i Japanu, da. Pazi, on je selektor, u jednoj teškoj situaciji on kao selektor. I vidite sami, mi sad zadnje vreme nemamo tim. Ova ekipa je tu 7-8 igrača, to je još ona generacija što smo napravili kad smo bili prvaci sveta. Mi, čim ti nemaš i svoje lige, iz takmičenja svoje zemlje, nemaš nijednog igrača. Znači ti imaš sve igrače koji su ti van. Koji su već situirani, koji su već u velikom novcu, koji više neće da gura nogu, da će da gurne klinac koji je tek u početku, jer su tog mentaliteta, jer imaju takve ugovore. I sad to treba se uklopiti. A gubiš i njih polako. Već i oni nisu vodeći igrači u svojim klubovima. Znaš, nego su oni tamo neka pomoćna sredstva. Nisu, ranije si imao vodećih igrača koji drži igru, koji od njega ide sve. Su oni negde tamo po nekim pozicijama igraju, ne igraju, da li je forma, nije forma. A nemaš adekvatnu zamenu. Tako da mi ćemo imati ozbiljan problem sa reprezentacijom. Nije tu samo selektor u pitanju, to je igrački kadar u pitanju. Šta kad odu ovi koji su sad tu? To je... A ja ne znam, zato što mi imamo mnogo stranaca koji ne znače nama ništa. Mi moramo podhitno da se bacimo na svoju decu, da pravimo te igrače kao što smo imali neka 10-ke, 7-ice, 9-ke, štopere, naše igrače, a ne naša deca da budu pomoćni radnici nekim crncima koji ništa ne igraju, koji su samo dobro plaćeni, a nikakvu nam razliku ne prave na terenu, samo je razlika na kasi, na plati, da imaju po 3-4 puta više. Onda je taj, čim je ogromna razlika u slučajnici u zaradi. Aha. Ako neko zarađuje 1.000.000, neko zaradi 50.000 godišnje. Pa onda ja od 50.000 kajem, pa nek ti dobije on samo. Kad ti je takav. A od mene ćeš zaraditi možda 10 miliona, na tog mlađa koji sta, a od njega ne možeš za paštetu. Jer ne znaš ni za koliko si ga doveo, ni da li je pozajmljen, ni da li je zdrav, doveden je od negde, odakle je doveden. Rezultate gde je igrao pre Zvezde, ne znamo, ili su sumnjivi, je tako? Onda bolje da se vratimo mi na naše, jer mi treba jednu stvar da ne zaboravimo. Mi smo jedina zemlja koja smo osvojili evropsko i svetsko prvaci sa igračima iz jedne zemlje. To je samo uradila STU-a. Neka osvoje sad Englezi ili Italijani ili Nemci sa Bayernom ili sa Chelseaem ili Barcelona sa igračima iz Španije, da ih vidim. Nema šanse. Sve su to, a mi smo bili iz jedne zemlje. Da, da. Znači, to je tek jedna ogromna težina. I Balkan je Brazil za fudbal i uopšte za kolektivne sportove. Ljudi, mi od 5-6 miliona prvaci sveta, rukometa, odbojka, košarka, vaterpolu, to treba poštovati. Imamo sad i u pojedinačnom sportu, imamo Đoleta, imamo Malu Španovićku, imamo ove tenis. Znači, talentova nacija, ovde treba i infrastrukturu poboljšati, struku poboljšati, i taj deo finansijski mora se ispoštuje da bi mogo da, bar ono u izgrađivanju čoveka i upravljanju sportiste, ne u nekim primanjima ličnim njegov, da im bar omogući da ima iste uslove. Istog učitelja, iste uslove, pa će onda pružiti taj kvalitet da dođe. Ali, zamisli sad da Švajcarci imaju ove rezultate. Ja sam skoro pitao trenera jednog od najboljih košarkaških. Da se pitam, jel ovo vi pravite ove igrače, jel se ovo rađa za košarkaše? Pazi, mi nekog puta prvaci Evrope, sveta, ali tako, Bino košarka, najbolji igrači na svetu, tamo, ovamo. Kaže, moj Bino, kaže, isto kao u fudbalu. Kakav mi je odgovor dao? Ja sam očekivao da će, kaže, kao trener, to je rad našeg dela. Ne, on mi je rekao, ne može da ih mi uništavamo koliko imamo zdrave dece. Kakav mi je odgovor dao? Interesantan. Taj odgovor nisam očekivao. Očekivao sam da kaže kako mi to dobro radimo. Jer stvarno naši treneri u košarci su vodeći u Evropi i u svetu. Ali on mi da jedan totalno neočekivani odgovor. Kaže, mi šta sve imamo? Mi smo, kaže, mi se mazohistički ponašamo prema našoj deci, prema sami sebi. Prema sami sebe.
To nije mašina, imaš mašina za stari pa ne možeš da proizvodi neki materijal. A ovde, koliko mi uništavamo, koliko tu igra tatin, mamin za pare, za mamata, ovo, ono, toliko se bre to rađa. I zato ne izumire ta vrsta, jel? I zato još smo zdrava nacija. Znaš, i malo je sirotine igra fudbala, znaš. Ja fudbalera iz Beograda znam Pižona i Dekija. Kaži mi kog igrača znaš da je Beograđanin. Sve se to negde muka natera i negde od negde dođu. I nadaju se da će onda bude danas jedan Mitrović, jedan Sergej Milinković, Savić i tako dalje. Sad, izgubili smo drugu stvar. Izgubili smo to, na šta je bilo meni kad mene zove za reprezentaciju, ja plačem. Za svoju zemlju da ne igraš i da ne pružiš maksimum. To nemamo. Više smo tu izgubili to. I sad će to da nam možda se vrati. Mi igramo sada sa Albanijom. Da pobedimo 3-0 Engleze, da izgubimo Albanije, narod ti neće oprostiti. Je li tako? Sigurno. Znači, Albanci imaju ozbiljan tim. A ti lomiš se. Tako da je selektoru i sve oko njega i to... Paklen posao. Ni malo naivno. A reci mi, evo sad kad ti pogledaš, a stanje u Zvezdi, je li to bar sa ovim što pričamo? Gledaj, Zvezda je iskoračila iznad svih naših klubova. Da, prevelika dominacija, nema šta. I sad ti strčiš iznad svih. U finansijskom delu, u organizacijskom delu, o stadionu, rezultatima, sve, da. A stalno se takmičiš sa nekim tegom koji te vuče na dole, igraš neko takmičenje gde ti stalno napadaš, stalno si najbolji, dominantni si. Sad izađeš u Evropu, sad si ti dole. Sad ti više ne napadaš, sad se ti braniš, ti to nikad nisi igrao, ne znaš, i onda si u problemu. I sad je mnogo teško. Mi možda kupimo igrača 10 miliona. Da se odvoji za jednog, dvoje. Ali taj od 10 i one što plaćaju 200, 300 i 500 miliona ne može da pariramo. Tako? Ne može da pariramo, nema šanse. A drugo, nema jakog takmičenja. Mnogo je bitno jako takmičenje. A da, nema ga dosta godina unazad. Teže da dobijem u Tuzli, u Splitu, u Skoplju, u Mostaru, nego možda Bajerna ili neko. To su bile ozbiljne utakmice. Na nož sve, da. Tako da si imao jako prvenstvo, onda to ti je laganica. Evo ovo sad danas totalno remetiš kompletno. Ako si napadački, sad mora menjaš tim da igraš defanzivno. Ne znaš da igraš defanzivno. To je problematika. A odnos je i rešenje možda za naš fudbal je da se ovo što pokušavamo da smanjimo ligu, da napravimo, jer ovaj stoji na 4 noge, ima 4 da bi to bilo stabilno, da imaš Zvezdu, Partizan, Vojvodinu, ne znam, Niš, neke dva... Čukarički, šta god. Neke klubove, čim je ona jedno i dve, on je klimav. Nema ništa, znači, ljulja se. Sad to i možda u nekoj perspektivi neka privatizacija, da se, pa onda sad, kako to raditi sa Zvezdom i Partizanom, ipak je Zvezda brand, ne možeš to tek tako da uradiš. To je, kad bi kupio Zvezdu, ujednačili bi kupovanje države. Je li tako? Tako i Partizana, tako da to je teško. Je li ima neki savjet za mlade igrače? Za mlade igrače? Iako ti nisi počeo mlada, kažeš sa 17, sad ovi mora počne sa 6-7. Mora, sad novo, moderna. Da, sve pričamo moderno. On mora da je lepo građen, brz, da razume fudbal, da voli, tako. O nedostatke će ga naučiti, pojedine. Ovo brzinu i građu ne može da mu napravi. To znači to se popravlja 5% i malo. Ovo drugo može da se... I šta treba da ima? Pobjednički duh. Znači, to je osnov svega. Inat, da ne da na sebe, da kad je nešto da pokaže da je u pravu, da drži do sebe. I upornost. Malodušnost. Da si ne znam kakav talent. Čim si ti malodušan, ti je ovo ono pa... Nećete fudbal, ću ići u školu, pa neću da radim ovo, od toga nema ništa. Znači, profesionalizam strogi. I prolazit će kroz neviđeni pakao.
što najviše prolaze sa ta deca od 6, 7 do 12, 13, 14, 15 godina, da neko treba da kaže da je on igrač ili nije igrač. To je nezahvalna stvar. Ti ubijaš u pojam dete. Sad neko sazreva kasnije, neko ranije. Ti što sazru ranije, on ne može da postigne ono posle. Tako da je to kompleksna materija, ali mora da... I da mu daš šansu, bre, da se takmiči. I da vidiš da on hoće. Čim to nemaš, nema ništa. Ali to mora da si uporan, mora da si tačan, ne drži do sebe, da si pobednik. Kad nije pobednik, šta kad vidim, kad general jedne vojske nije pobednik, pa ta vojska samo će da izgine, ali tako. Drugačije kad je on motivator, pobednik, to je druga priča. Onda će da povuči ostale za sobom. To je normalno. Bino, puno hvala što si bio večerašnji gost. Jako mi je drago na ovoj iskrenoj priči. Vratili smo se malo i u neka prošla vremena kako je to bilo malo i sada i nadam se da će biti prilike možda i u nekoj turi da pričamo malo još na... Pazi, ljudi pretežno ovo sve znaju. Lepo je pričati neke što je bilo van terena, van... Pa to, te su te, da. Dešavanje između nas. To su sve simpatične stvari koje su dosta uticajne na sve to. Jeste, pa mislim... Jel ti kroz to možeš da vidiš ličnosti čoveka kakav je? Pa da, to je upravo ono što si rekao, vi ste provodili maltene po ceo dan zajedno, što na treningu, što ovako i upravo to je ono što je donelo rezultat na kraju. Nema kolektivna sport bez, jako kolektiva nema dobrog pojedinca. I treba sve da se uklopi. I bitna je sreća isto u fudbalu i u sportu, jer mora si i sreća. Eto, Bine je bio u pravo vreme na pravom mestu i sa pravom ekipom i zato je uspeo da osvoji to što je Zvezda jedini put u svojoj istoriji uspela i da osvoji. Puno ti, Bino, hvala što si bio večerašnji gost. Vidimo se naravno u nekim drugim prilikama i puno sreće u daljem životu i radu. Hvala i vama. Nadam se da će neke generacije nas i preći. Imamo decu. Imamo sve, samo trebamo malo ozbiljnije da radimo. Tako da, bacite se ljudi na fudbal. Biće nešto, naravno, nadamo se i od nas. To bi bilo to što se tiče večerašnje emisije. Zapratite Vplay na svim društvenim mrežama i vidimo se u nekom od narednih podcasta. Laku noć i prijatno.